Super Boys, i Pegart Studio. Iz koje piješ, neću ti dati više, ja suze da liješ. Pusti da budem čaša, iz koje piješ, neću ti dati više, ja suze da liješ. Popi me kao me, produžit ću ti me, uzmi me kao dar, i nikad nećeš biti sam ni star. Bukvalno moram da ti kažem da mnogo dobro izgledaš. Jo, hvala puno također za pohvalu. Hvala. Jako dobro izgledaš. Scena je tvoja kada si na njoj. Jako vladaš scenom. Pesmu pevaš sa lakoćom, a stvarno si izabrala pesmu koja je vrcava, brza, a opet nije baš tako laka. Tako da svaka ti čast i stvarno mislim da je ovo posao kojim trebaš da se baviš. Hvala puno. Da, ma složit ću se sa Anom da ti uopšte ženo ne izgledaš kao da imaš dete. Mislim, tvoja linija je savršena i svaka čast na tome. Ne znam da li treniraš, ali vidi se da to održavaš lepo. Svaka čast za večerašnji nastup. Bila si odlična, vladaš scenom i to se vidi. Vidi se da si radila dosta na tome i bravo, samo tako nastavi. Hvala najlepše. Zdravo, Slađo. Ti si mene potpuno razgalila, što svojom pojavom, igrom, komunicirala si sa nama, osmeh konstantno je bio prisutan na tvom licu, uživala si ti, to se videlo, o tvom pevanju, ne znam šta bih rekla, razgalila si nas i jednom starom, dobrom cecinom pesmom, sve si to tako sa lakoćom donela, ja ti želim svu sreću, videla sam da imaš i malu bebu i svaka čast na tome da eto i pored toga umeš da imaš i vremena da izdvojiš, da radiš na sebi kad je to u pitanju, za to tek posebna onako pohvala. Tako da, ne znam, ja bih mogla tebe celu noć ovako da slušam i da slušam i da slušam u nedogled. Prelepa si, svaka čast. Hvala najljepše, također sve pohvale za vas, sve četiri. Evo, Milica mi je, što se kaže, uzela reč iz usta, stvarno treba imati vremena i za bebu i volju u tom trenutku da radiš na sebi i da se usavršavaš i da ne prestaneš da živiš svoje snove i da se boriš za ono što želiš.
toliko si nasmejana i lepa, stvarno svaka čast za liniju i za sve. Ja nemam liniju. Moj jedan dobronameran savjet, onako samo je da ti si se skoncentrisala da nas opčiniš i jesi, malo samo u nekim trenucima više otvori usta jer će to sve što ti posjeduješ doći do izražaja, ali dobro, to je sve vežba i svakome se to nekad desi. Fenomenalna si i tvoja energija je stvarno nešto posebno. Hvala najlepše svima. Doviđenja.